Veruje se da je sveti prorok Jeremija zaštitnik od zmija otrovnica. Zato je običaj da se lupajući u tiganj razgone ovi gmizavci da ne bi preko leta dosađivali. Ovaj običaj i do dan danas održao se u pitomim selima na severu Kosova, Vuči i Doljanu, a najviše mu se raduju deca. Ovaj praznik volim zato što u meni probuđuje sreću i radost. Mnogo volim kada proslavljamo ovaj praznik svi zajedno. Ja ove godine skupljam pare jer sam najstarija i nadam se da će tako i ostati. Jeremije je praznik posvećen svetom Jeremiji. Održava se jednom godišnje. Kružimo oko kuća, udaramo flaše i zatim dobijamo šećer, brašno, neke slatkiše, pare i tako oteramo zmije. Jeremije je praznik koji se slavi u našem selu i u ostalim selima. To su slavili naši roditelji i njihovi roditelji. Nastavi se s generacijama i generacijama. Mi se okupljamo u našem selu i idemo oko kuće od kuće. Mnogo se radujemo i srećni smo zbog mnogo poklona koje dobijemo. Stariji meštani Vuče kažu da je ovaj način protjerivanja zmija delotvoran, ali da je još jača vera u proroka i njegove moći. Jeremindan, tako ga mi zovemo, je, može se reći, praznik dece, jer se deca najviše raduju njime. Sveti prorok Jeremija, kao što znamo, bio je vrlo mlad kada je počeo da proriče, još živo je, kažu, pre Hrista 6 vekova. I zaštitnik njegov je zmija otrovnica. I tako su običaji kod nas, u našem selu, da deca idu sa zvonama, sa kanticama, sa nečim što zvoni, da oko kuće rasteruju te mizavce, da ne bi imali problema iza toga. Oni skupljaju darove koje im ljudi daju u dan zahvalnosti za to i iza toga se sprema bogata trpeza sa slavljem. I eto, pridruži se malo i ovi stari, ali uglavnom deca budu tu, provesele se i bude nam lepo. Na Kosovu se s kolena na koleno prenose običaj i stara narodna verovanja, pa tako ni Jeremijin dan nije izuzetak. Još se veruje da se na ovaj dan ne otvaraju britve i ne radi se ništa iglom i koncem. Ko bi na ovaj dan otvorio britvu, veruje se, na toga bi preko cele godine trčale zmije. U nekim krajevima stariji veruju da se na ovaj dan ne valja ni češljati, da se ne bi izazivali ovi opasni gmizavci.